Srbija od sutra otvara granice bez testova na koronavirus za sve domaće i strane putnike. Mislimo da je u ovom trenutku to bezbedno. Na kraju krajeva ja ne očekujem da će biti mnogo ulazaka u Republiku Srbiju. U policiji saslušana potpredsednica Demokratske stranke Aleksandra Jerkov zbog krivične prijave zbog navodnog falsifikovanja potpisa. Krivičnu prijavu protiv mene je podneo Zoran Lutovac, koji me je time označio kao falsifikatora, kriminalca i osobu koju očigledno treba krivično goniti. Zašto se Srbija odjednom toliko plaši migranata da ih ograđuje vojskom i žilet žicom? Odgovor na ovo pitanje tražimo od eksperta za migrantsku politiku. Čemu služi štrajk glađu? O politizaciji te krajnje opcije u temi dana govore Zoran Stojiljković i Maja Pavlović. A pitamo i kome treba RTS kakav je danas, šta javni servis treba da bude i gde je nestao dijalog. Minimalci u nekim firmama još manji. Gazde otimaju radnicima od plate koje im uplatila država za navodno plaćanje doprinosa. Da je ovo skandalozno. Da je ovo ponašanje nekih poslodavaca koje sigurno treba da snosi odgovarajuću krivičnu odgovornost. Legendarni muzičar Alen Islamović danas je sa nama putem videopoziva. Otkriva nam kako je u karantinu dobio inspiraciju za novu pesmu koja se ne zove slučajno Na pola koplja. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Među nama. Naša gošća danas, analitičarka Gordana Suša, novinarka. Za ulazak u Srbiju više nije potreban negativan test na koronavirus, niti posebna dozvola za domaće i strane državljane. To je odlučila vlada Srbije na preporuku kriznog štaba. Takođe, prestaje da važi i mera samoizolacije prilikom dolaska u Srbiju. Prema poslednjim informacijama, još dve osobe su umrle u Srbiji od koronavirusa, a 86 je novozaraženih od blizu 7000 testiranih. Struka je bila za tu odluku. Ono gde postoji realan praktičan problem sa negativnim PCR testom je to što postoji veliki broj zemalja gde se apsolutno ne testira ni na zahtev, niti ako nemate bilo kakve simptome. Tako da smo mi praktično promenili odluku koja je značila da mnogi ljudi ne mogu doći u Republiku Srbiju i da mnogo ostaje arbitrarnosti na samoj komisiji vlade Republike Srbije koja dozvoljava ulazak. Dakle, to je razlog zbog čega je odluka promenjena. U mnogim evropskim zemljama nemate testiranje ukoliko nemate nikakve simptome. Dakle, mislimo da je u ovom trenutku to bezbedno. Na kraju krajeva ja ne očekujem da će biti mnogo ulazaka u Republiku Srbiju. I dalje, posebno iz Evropske unije, granice nisu otvorene, ljudi ne putuju mnogo. Vidite da imamo i samo po neki avion koji u ovom trenutku dolazi, tako da verujem da će imajući to u vidu, to biti bezbedno. Potpredsednica Demokratske stranke Aleksandra Jerkov saslušana je u policijskoj stanici 29. novembar, gde je dala izjavu po krivičnoj prijavi koju protiv nje podneo predsednik stranke Zoran Lutovac. Pravni tim Demokratske stranke podneo je krivične prijave protiv tri člana te stranke, a zbog falsifikovanja više potpisa koji su prikupljeni za sazivanje sednice glavnog odbora za 17. maj. Narodna poslanica Demokratske stranke Aleksandra Jerkov danas je bila u policiji. Razlog, krivična prijava stranačkog kolege i predsjednika stranke Zorana Lutovca pod optužbom da je učestvovala u falsifikovanju potpisa za sazivanje sednice glavnog odbora DS-a. Ja mislim da niko nema nikakvu dilemu da razlog za podnošenje ove krivične prijave nisu nikakvi falsifikovani potpisi. Nije nikakva pokušaj da se Demokratska stranka preuzme u saradnji sa režimom Aleksandra Vučića i da
svi ovi ljudi koji ovde stoje iza mene su meta iz samo jednog jedinog razloga, a to je razlog da mi ne damo da Demokratska stranka izgubi svoju politiku, izgubi svoje vrednosti i da prestane da bude Demokratska stranka. Aleksandra Jerkov samo treba da kaže kojoj je dao ili poturio falsifikovane potpise uz pomoć kojih su oni hteli da zakažu nelegalnu i nelegitimnu sednicu glavnog odbora. Utvrdili smo da su trenutno 4 potpisa falsifikovana i u tom smislu ćemo angažovati i veštake, grafologe da utvrde autentičnost svakog pojedinačnog potpisa. Aleksandra Jerkov smatra optužbe neodgovornima i kaže da nije posustala ni kada je ceo Novi Sad bio oblepljen plakatima sa njenom slikom i uvredama u kojima je Vojislav Šešelj nju i njene roditelje nazivao ustašama, pa neće ni sada na brzu reakciju organa na krivičnu prijavu njenog stranačkog kolege. Proces koji ja vodim protiv Vojislava Šešelja, kada sam ja podnela krivičnu prijavu protiv njega i to za ugrožavanje bezbednosti, što mi se čini da je možda malo urgentnije krivično delo koje zahteva urgentniju reakciju. Evo, u tom slučaju prošlo je više od godinu dana, Vojislav Šešelj nijednom nije saslušan. Jedan od stranačkih kolega koji je danas došao da podrži Aleksandru Jerkov je i Slobodan Milosavljević, koji kaže da je više nego ikada Demokratskoj stranci neophodan unutrašnji dijalog. Kada smo zatražili u skladu sa statutom stranke da se to organizuje i da razgovaramo, onda je usledila jedna, rekao bih, potpuno neprimerena optužba da zato što tražimo razgovor i zato što želimo bolju, efikasniju, kvalitetniju Demokratsku stranku, smo Vučićevi plaćenici. I zaista to je granica koju Demokratska stranka ne sme sebi da dozvoli. Ono što je danas zajedničko za sve frakcije unutar Demokratske stranke jeste da se slažu da ovakvim javnim raskolom svi članovi i simpatizeri DS-a su na gubitku, dok je vladajuća koalicija jedina na dobitku. Razrešenje problema očekuju 31. maja na glavnom odboru Demokratske stranke. Đuro Svilar, Televizija Nova. A prema pisanju Centra za istraživačko novinarstvo, poslanik Srpske napredne stranke Miodrag Linta od 2016. na medijskim konkursima dobio je preko 20 miliona dinara za finansiranje časopisa Srpsko kolo. Za čiju promociju služi ovaj časopis i zbog čega to toliko plaćaju građani Srbije, potražili smo odgovore danas. Ovo je Srpsko kolo. Časopis koji je prema pisanju Centra za istraživačko novinarstvo od 2016. godine do danas na raznoraznim medijskim konkursima dobio preko 20 miliona dinara. Taj novac se daje za sadržaj od javnog interesa, znači sadržaj koji bi trebalo da bude značajan za građane jer ga plaćaju svojim novcem. Međutim, taj časopis sadrži sadržaj koji je promocija i Miodraga Linte i lokalnih funkcionera, uprava, lokalnih uprava koje su dale novac. Časopis izdaje Savez Srba iz regiona, čiji je Linta predsednik. Linta je takođe i poslanik Skupštine Srbije u poslaničkoj grupi Srpske napredne stranke. Ne spori da je novac za časopis dobio, ali kaže da je važno da javnost zna u šta je taj novac uložen. Nisu sporna sredstva, mi smo sredstva dobili i meni je važno da javnost bude upoznata sa sadržajem Srpskog kola, pa neka onda javnost procjenjuje i presuđuje da li su te teme zaslužile podršku državnih institucija, lokalnih samouprava ili nisu zaslužile. Ovako se stiče utisak da se radi o predstavniku vladajuće koalicije koji zloupotrebljava svoju političku poziciju da bi dobio sredstva i da bi ta sredstva koristio u stranačke, partijske, lične ili bilo koje druge svrhe. Činjenica je da u tom sadržaju postoji značajna promocija Miodraga Linte. Naprimer, od 52 naslovne strane Lintina fotografija je na više 40. Suština je da one aktivnosti koje ja pokrećem u Skupštini Srbije kroz javna slušanja, moje javne nastupe, to se opširno objavi Srpskom kolu. Znači, nijedan drugi medij to ne objavi, osim nekoliko rečenica kao jednu vijest, a ljudi nemaju onda predodžbu da li zaista u Skupštini Srbije se pokreću te teme. Srpsko kolo su od 2016. finansirali Ministarstvo kulture i informisanja, Uprava za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu, Komesarijat za izbeglice i migracije, Pokrajinski sekretarijat za kulturu, Grad Novi Sad. U finansiranju su učestvovale i lokalne samouprave, koje su takođe dobile promociju u časopisu, tvrde u CINS-u.
Ono što je posebno sporno jeste to što je Linta u razgovoru s nama rekao da je on kontaktirao predsednike opština pre nego što su se ti konkursi raspisali. Postavlja se pitanje kako se sprovode ti konkursi ako jedan narodni poslanik kontaktira lokalne funkcionere da se ne raspita, nego da zamoli za pomoć, odnosno za finansijsku podršku listu. Za razliku od drugih medijskih kuća koje su takođe finansirane od para građana Srbije, Linta kaže njihov časopis se ne bavi političkim aferama, već ozbiljnim sadržajem. Ovaj časopis izlazi u tiražu od 13.000 primeraka i deli se besplatno. Nataša Jovanović, Televizija Nova. A naša gošća, analitičarka Gordana Suša, novinarka, moje poštovanje, lepo je što smo se našle. A nekad smo i zajedno radili. Tako je, ali i o tome ćemo pričati, da, i to će nam biti jedna od tema danas. Više zbog toga što smo imali ovakav jedan uvod i ja znam koliko si ti zapravo i sve vreme svog angažovanja, posebno kada si otišla u penziju, ako si ikad uopšte otišla u penziju, pričala o tome, o tim novcima i tim konkursima, medijskim konkursima i koliko već dugo, i to jeste moje pitanje, kako je moguće da toliko vremena mora da prođe, da mi i dalje nemamo tačno prave kriterijume i obično se završava na ovaj način. Dakle, da određeni ljudi, da određeni mediji, posebno lokalni, dobijaju novac. Da vam kažem, sve ove naše medijske asocijacije veoma dobro znaju. Znači, šta god oni da rade, oni to ipak moraju da objave. E sad, to ljudi saznaju. Ja mislim da je najdalje u tom državnom projektu uništavanja nezavisnih i profesionalnih, a s druge strane podržavanja ovih, ja ih zovem, izvinjavam se na izrazu, podguznice vlasti. Znači, da je tu ključna stvar da njih potkupljuju i da oni to rade i to se zna. I znači, ova vlast se do te mere obahatila da nema nikakav problem da to javno radi. E tu je sad problem što su sve institucije se srozale i što vi faktički nemate mogućnost drugačije da reagujete sem da se to javno obznani. Ali sada smo slušali... Ali moram samo da kažem jednu stvar. Velika je razlika između beogradskog konkursa i to, ja sam bila sad slučajno u članica komisije u sekretarijatu za informisanje i kulturu. Ja, verujte, mi smo radili ono što bi se reklo ni po babu, ni po stričevima. I sistem je takav da nekad jednoglasno donesete odluku, nekad budete preglasani. Ali izveštaj... Ali postoji sistem. Tako je, i postoji izveštaj. I drugo, znate šta smo mi poštovali kao pravilo? Poštovali smo pravilo da onaj koji je kršio etički kodeks ne ima pravo da konkuriše, on je automatski bio ministar. Ne bismo mnogo vremena proveli u ovome, što je inače vrlo važno i značajno pitanje, jer baš to kad reče ti da je u Beogradu jednostavnije i lakše, jer su nekako oči više otvorene, te lokalne samouprave, ljudi koji dolaze zapravo iz manjih mesta... Ne, Beograd je više grešio. Sad, gledajući i na ovu priču. Dakle, nije sporno ovde da treba da postoji neko glasilo koje će, evo u ovom slučaju, obuhvatiti ljude koji su izbegli, koji su ovde godinama, koji žele da se vidi šta se to tamo događa u njihovim krajevima. To nije sporno. Samo su sporni moguće novci koji nimalo nisu mali. Nisu samo novci, nego rado. Kriterijumi su važni. Pa ne može Informer da dobije od državne pomoći jedan komercijalni list koji je tabloid najveće vrste koja postoji, onda dobije, a ta sredstva državne pomoći su namenjena, ono što se kaže, njihov smisao je da ide medijima koji rade za opštu stvar i rade projekte koji nisu profitabilni. Znači, zato se ta pomoć i daje da bi i te društvene teme koje su veoma važne za javnost došle u medije i na medijsku scenu. A koje su sad to društvene teme koje su veoma važne za javnost u ovom trenutku? S obzirom na to da imamo toliko informacija koje nam stižu, sad si mi rekla da si zapravo prvi put posle izolacije negde u nekom studiju. Da, da. I imala si, sigurna sam im, i nažalost imala si toliko vremena da si mogla da sve te informacije drugačije složiš u svojoj glavi. Zanima me, kad sve to vidiš sada, ipak si neko ko nije bio u svemu. Koja je to za tebe tema u ovom trenutku, recimo, najvažnija? Jer nam se desilo svašta za dva meseca. Najvažnija tema?
Pa najvažnija tema je ova bezočna manipulacija vlasti i potpuno uništavanje svega, ali bukvalno svega što ima iole drugčiji, razuman i argumentovan ton. Znači, evo današnje otvoreno pismo, odnosno autorski tekst akademika Kostića. Tako je. Pa i on sam kaže, ne znam koje je rešenje da ponudim, ali moramo početi razgovarati. A ne, ova vlast je sve isključila iz razgovora. Da je htela neki razgovor, da je htela neku promenu, bilo je mogućnosti posle onih dijaloga na Fakultetu političkih nauka da se otvori ta scena, da se, ono što bi se reklo, da prodiše scena i da se puste pluralistička mišljenja, a ovde svaki pluralizam potpuno skrajnut, marginalizovan ili uništen propagandnom mašinerijom ove vlasti. Ali kad tako pričamo sada o tome, to su nekako, neću reći opšta mesta, ali u tome se slažu gotovo svi oni koji drugačije misle od vlasti. Ako govorimo o tome i nedostatku dijaloga, taj dijalog očito, evo gledali smo sada šta se događa sa Demokratskom strankom, izgleda nedostaje i u toj nekoj alternativi ukoliko ovo, a ocenili smo svi, nije situacija koja je podnošljiva. Pa znate šta? Guardian je levičarski list, ali nikad se nije ustezao da kritikuje laburiste. Znači, to je stvar određene društvene kulture. Nažalost, ono malo što smo postigli posle 2000. godine i ono malo uprišćavanja i prihvatanja, ono što bi se reklo, evropskih standarda u komunikaciji, poslednjih godina, a naročito poslednje četiri, je potpuno dezavuisano i ne postoji. Prema tome, sad kad sam već pomenula i Vladu Kostića, ja to moram da kažem, ne može se stalno, to je on rekao, ne može se neprekidno pričati da je izbor i broj glasova izgovor nekoj vlasti da radi što hoće. Pa to nigde nema, pa to nije demokratija. Pa odnos većine prema manjini određuje da li je neko društvo demokratsko ili nije. Ali, Goco, kako smo došli dotle? Sad si upravo rekla ovo što je ono što pričaju i o čemu razmišljaju obični građani. Kako smo mi sad došli do toga da su svi isti? To ćeš prvo čuti kada izađeš na ulicu. Ja nisam to rekla. Ne, ja sad kažem, govore građani. Dakle, svi su isti ili... Svi smo isti ili znamo šta nas čeka. Ne. Sad govorimo o ljudima koji u ovom trenutku sigurno pripadaju određenom broju ljudi koji su sigurno i razočarani. Ali ja sad pričam o nečemu što je postala maksima. Mladi ljudi znaju šta će. Oni ili će ostati ili će... Oni koji ostaju obično će rešavati svoju situaciju tako što će se prikloniti nekoj partiji, ako žele uopšte da ostanu i da rade. Dobro, partije ostaju faktori, one moraju da budu faktori. Ali ne moraju da budu faktori za život, jel tako? Mislim, ne mogu da sve od partije ne može da ti zavisi. Nešto zavisi i od posao i život i sve ostalo. Od partije, ako zastupa interes građana koji su ih birali, onda mnogo zavisi. A je li ovo ta partija? Koja je na vlasti? Naravno, to je partija koja radi samo u ime jednog čoveka i promocije jedne vlasti. Znači, mi smo već... Ajde što smo gubili demokratiju, što su sistematski uništavane sve demokratske institucije devastirane, nego se sada sve radi na tome da se njegova vlast još više autorizuje i da on bude jedini i neprikosnoveni. Prema tome, tu je najveći problem. I meni je teže u ovoj izolaciji tokom korone, veruj mi, više bilo da ga slušam svako večer na ekranu, nego struku koju je on kao navodno slušao. Čitala sam tvoje kolumne, shvatila sam i da si rekla to, negde si čak i to napisala. I već kad smo kod struke, naravno što ne želim da sada pričamo o ovoj struci, govorimo o svim strukama. Kako sad taj položaj? Danas smo imali situaciju, juče je dr. Kon se obratio na svoj način javnosti, rekao da će pisati knjigu i da će tek pisati o tome kakvi su bili propusti.
Sa druge strane, i dr. Zoran Radovanović takođe ima svoj odnos prema tome i kaže ne može vlast biti licemerna, s jedne strane govoriti da poštuje struku i preporuke struke, a sa druge strane sprovoditi predizborne aktivnosti na način na koji su se sprovodili i pre nego što je... Sve vreme tokom korone je bila predizborna kampanja. E sad, sve vreme, dakle, svaka konstatacija, svaka priča, ja brinem za vas, vi ste moj narod, ja sam spasilac, to je čista predizborna kampanja. A zašto onda ljudi koji su stvarno stručnjaci, da, uglavnom sada ćute, pa ne, u svim strukama, da, šta to sada tačno znači? A nemoj sad, ja ne bi sad da se svađam sa njima. Prvo, ja ne govorim o doktorima u ovom trenutku, govorim o novinarima. Uzmećemo bilo koju struku. Evo sad govorimo o struci kao takvoj. Dakle, imamo stručnjake, ljude neke koji su imali neki, imaju neki integritet. Ne neki, nego ozbiljan integritet. Zašto ljudi ćute? Ne govorimo o tome da li su revolucionari, pa treba se bune. Pa nije tačno da ljudi ćute. Nije tačno da ljudi čute. Dakle, mi smo sad shvatili da i digitalizowana Srbija pronosi određene informacije. I sad evo imate najnovije podatke da dobar deo neke srednje i mlađe generacije se prevashodno tako informiše. Znači, imamo taj deo. I tomu, ajde da to bude ovo kao Vučiću izgovor, eto, mi smo slobodni, da. Vidjet ćemo koliko i koliko. Problem je u elektronskim medijima koji su postali protočni bojler zombizacije ljudi. I vi to znate, javno mnenje se mesi. Mesi se. I vi danas imate mlade ljude sa fakulteta pravnog koji šetaju po Beogradu da bi podržali Crnu Goru. Hoćemo u verski rat u 21. veku. Razumete o čemu se radi? Razumem. Ne imaju dovoljno informacija, ali ko hoće da ima informacija, taj će do njih doći. Prema tome, ovde je problem što su sve glavne televizijske stanice sa nacionalnom mrežom samo jedan od onih ekrana na onom čuvenom spotu, jeli, distopičnom spotu, gde ljudi aplaudiraju Vučiću. E, to on hoće. On samo hoće da njemu aplaudiraju. U to se uklopila i Radio Televizija Srbije, što je nedopustivo. Tom uklapanju je jako doprineo REM, koji je promenio pravila i time obezličio zakon o elektronskim medijima, u kome se kaže eksplicitno da svi elektronski mediji, i privatni i javni servisi, moraju da se ponašaju na isti način. Ali je REM doneo odluku, pa je rekao mora samo Radio Televizija Srbije, a privatni mediji, njima je to preporuka. A kako to radi Radio Televizija Srbije, to smo videli i po onom saopštenju Bošku, koje pokazuje u najblažu ruku da uredništvo ne razume šta je funkcija i značaj javnog servisa. Tu ćemo se složiti, pričat ćemo o tome i u nastavku emisije. U goste nam dolazi Vladimir Vuletić, predsednik upravnog odbora RTS-a. Eto, pa njega pitajte što ne podnese ostavku. A ja sada pitam, pitaću, ali ja sad pitam tebe, da li i ko je odgovoran za sve to što se javni servis, odnosno RTS... Ne samo javni servis, ja sam sad rekla to je spojeno... Ne, ja sad govorim o javnom servisu namerno. Zato što javni servis nešto u što smo obe verovali i u jednom trenutku smo i radile zajedno. Jer to jeste mesto i jedino što bi moralo da smo izgradili do sada bespogovorno, jer smo imali dovoljno vremena, nismo. Zašto? Mnogi ljudi, mnoge kolege, mnogi novinari na kraju krajeva učestvovali su u raznim strategijama, pričali, govorili i pre 2012. godine. Kako smo došli do toga da javni servis bude prosto u ovoj situaciji? Prvo, to znaš i ti, a znam ja, da i u javnom servisu ima sjajnih kolega koji su se naprosto povukli na manje vidljive funkcije da ne bodu oči. Otišli su možda i na manje plaćene poslove, ali neće da se brukaju. Drugo, vrlo dobro znaš da su se redakcije objedinile, da faktički nema onih rubričkih podela, što je mnogo lakše za centralizaciju i kontrolu vesti.
Treće, znaš da svaki novinar ima svog urednika, urednik ima svog urednika, glavni urednik ima svog urednika, a onaj iznad njega ima neko ko mu diktira i sve to radi. I to je sistem, to je stara praksa. To jeste stara praksa. Pričala sam, razmišljala sam na drugačiji način. Mnogo ljudi je učestvovalo u građenju javnog servisa posle 2000. godine. Tada je bilo, da ne podsjećamo ljude, mnogi ćemo verovatno podsjetiti, a mnogi i ne znaju čemu sada pričam. U roku od 7 dana za 40% posle 5. oktobra je poraslo poverenje, sećam se tog podatka, odmah u javni servis. I ja se sećam. E sad, kako je moguće da smo od tog momenta, posle 20 godina, stigli do ovog momenta gde i dalje javni servis ima najveću gledanost, gde i sada u vreme korone zapravo su gledaoci imali najviše poverenja u javni servis. I tu su tražili važne informacije. A mi znamo da, recimo, imamo jedno saopštenje koje smo mogli da pročitamo u odnosu na Boška Obradovića samo pre nekoliko dana. Ili koju tužbom suda posle 3 meseca čitate u svojim informativnim emisijama. Ja sad pitam, sad to pitam, ko je to sve pogrešio umeđu vremena? Pa dobro, da ti kažem, tu ima malo i lične hrabrosti, tu ličnog profesionalizma. Govorim sada pre svega o državi i vlasti. A o državi i vlasti. Ovo nije jedina vlast koja nije htjela javni servis. Bilo je onih koji su hteli da ga direktno unište. Tako je. Tako je bila je ideja da se od one Bastilje napravi druga i mogu vam reći da su uspeli. TV Pink je postao druga Bastilja ove vlasti. Tako da, ali nije samo TV Pink, nego i Happy, idemo dalje. Studio B, pa nešto liči Studio B. Pa pogledajte, pa to ne može da se gleda. Prema tome, Radio Televiziju Srbije spašavaju drugi i treći kanal, gde su drugi programi, znači tu su dečije, obrazovni programi, umetnički, kulturni sadržaj i niko taj deo ne osporava. Ovde je problem u informativnom programu, a i u informativnom programu znate se ko je najodgovorniji. Najodgovorniji je, brate, glavni odgovorni urednik informativnog. I ako to radi u dosluhu sa direktorom Radio Televizije Srbija, a televizija nema direktora, već 5 godina, što je isto malo smešno. Dobro, pričat ćemo o tome također. Da, malo smešno. Onda ako oni to rade u dosluhu, pa onda oko svega se dogovaraju strateški i sa predsjednicima, predsjednikom upravnog odbora, eto, to je ta lepa spregica u kojoj kaže da ne talasamo. Pa pazite, oni u saopštenju kaže, pa ako mi damo Bošku 60 minuta, to će značiti da će i što znam, pomenuli su ženu koja je ostala bez posla ili studenta koji peti put pada na ispitu, a ja sam baš kao kontraargument i iznela. Pa da, RTS bi trebao da ima istraživačke priče, da ima ne samo politički diktat, nego da daje te priče i otvara ih kao što je, na primjer, Krušik, što je tema RTS-a, a ne, na primjer, N1, koji je u mnogim stvarima preuzeo ulogu javnog servisa. A sad da se vratimo na ono što je ova svakodnevnica i ono što nas je negde ovih dana sve zanimalo. Priča o bojkotu i tema bojkota. Priča, evo, videli smo kako to izgleda sada u Demokratskoj stranci. Sve ti je jasno, gledala si to iz neke drugog ugla, bila si u izolaciji, nisi bila moguće u tom smislu negde svakodnevno bombardovana određenim informacijama. Baš tada jesam. Da, jel? Da, baš tada jesam, baš tada sam bila drugačija, baš tada sam mogla bolje sve da razumem. Dobro, šta si ti bolje razumela od nas? Evo, mi smo ovde nešto podelili su se ljudi, rekli su ovo bojkot, ovamo se svađaju, opet isto, ovamo nije bojkot. Imali ideje o tome kako će izgledati neki dan kada, recimo, opozicija preuzme vlast? Znate šta, ja moram da budem krajnje iskrena. Ja i kad su bili beli listići, ja sam govorila protiv toga, što je došlo glave kasnije Borisu Tadiću. Ali poenta priče da dobri građani koji ostaju kod kuće obično biraju lošu vlast. I to su beli listići pokazali. Ovaj put je nešto drugo se desilo sada sa ovim bojkotom. Očigledno je, pošto je opozicija heterogena i razmrljena, jer prosto nema ni šanse nešto drugo da uradi. Vidite na šta liči Skupština. Prema tome, tu nema nikakve šanse da se nešto menja. Znači, opozicija je postala vidljivija. Mnoge stvari su doprle i do
ono što bi se reklo, sveta i do Evropske komisije i do drugih građana, jer ono što nema na televiziji vidi se na ulici. Mm-hmm. Prema tome nisu baš naši građani, kao što ljudi vole da manipulišu time, glupi, tupi. Ne, oni su pragmatični. Ako dobiju paket na kome piše AV i ucenu da moraju da glasaju, glasaće. Razumete? Pa kako onda to protiv toga? Pa, kako onda bojkotom protiv toga? E sad, situacija, oni moraju da se spremaju što će biti na sljedećim izborima. Znači, oni moraju da nude programe. Jel nude? Znači, i sami... Jeste, izvinite. Mm-hmm. Pa dobar deo od onih zahteva koji je postavljen ono, u dogovoru sa narodom, mm-hmm. je Vučić ono, bar formalno pokušao da ispuni. Pa eto, prvi put smo imali posle toliko godina da se vodi rasprava o budžetu objedinjeno i da. To samo o tome. I da ne nabrajam, jer prosto nema vremena, ali neke stvari su se menjale, ali ne dovoljno. To je ono što mene užasno nervira i što govori o karakteru autoritarne vlasti. Ako imaš toliku nadmoć, ako imaš toliki broj glasova, pa zašto ti smeta mali disonantan ton? Pa time pokazuješ svoju veličinu. E, to je dokaz da on od toga neće odustati, jer da je hteo, nešto bi uradio. Te tako mislim da će biti mnogo gore i mnogo teže posle izbornih rezultata, bez obzira što se deo opozicije tu, kako da kažem, razišao, ali jedno čvrsto jezgro stoji i ima obećanje. Moraće da ponude neke programe i da, ono što se kaže, animiraju građane, ne samo vraćajući im nadu, to su apsurdi, nego konkretne, ono kaže, životne teme, da oni imaju čemu da razmišljaju i da se odlučuju na osnovu toga. Hvala ti puno što si danas došla među nama. Vidimo se. Dobro je ovo ispalo. Sad ćemo još da se dogovaramo da nam dođeš češće. Već kad si izašla iz kuće. Govorimo o tome pre svega. Nisi me za Crnu Goru pitala. Ali obećanje stoji. Crna Gora će biti stvarno posebna tema. Jer je očigledno... Ja sam se za to spremam. Jer je očigledno da će Crna Gora biti... Da ovo bure barota neće biti mirno. Pa ja sam to htela da smirim. Hvala još jedno. Premijerka Srbije Ana Brnabić rekla bi se da ne zna mnogo o tome šta Ministarstvo odbrane Srbije kupuje skoro 2,5 tone žilet žice za ograđivanje prihvatnih centara za smeštaj migranata i centar za smeštaj azilanata. Informaciju o toj nabavci objavio je Radio Sloboda Evropa. Predmet javne nabavke su i gvozdene šipke i pocinkovana žica za vezivanje. Ministarstvo odbrane, evo, možete da pitate Radio Slobodna Evropa, od kojih imate sve te informacije. Meni se čini da je opet standard profesionalnog novinarstva da uzmete dve strane da čujete, pa onda da znate da li ministarstvo nabavlja, zašta nabavlja, kako nabavlja i tako dalje. Tako da ne znam da li su pitali Ministarstvo odbrane da to komentariše. Na sajtu javnih nabavki su videli dokumentaciju koja danas je ističe rok za primanje ponuda. Za migrantske centre piše da ili nabavljamo samo žicu, ne znam. Da, nabavljamo žicu. A oni su onda pretpostavili da je, zašta je, znači, koji je razlog. Znači, vama te žice neće biti korišćene za migrantske centre? Ja zaista ne znam u ovom trenutku da će biti korišćene za migrantske centre, tako da... Koji bi drugi povod mogao da bude? Zaista ne, moram da proverim sa Ministarstvom odbrane, ali možete pitati Ministarstvo odbrane. Da. Verujem da imaju povod čim su raspisali javnu nabavu. Zašto Srbija želi žicom da ogradi migrante i da li je njihova bezbednost u rukama vojske? To pitamo Nikolu Kovačevića iz inicijative A11 eksperta za migrantsku politiku. Nikola, dobar dan. Dobar dan. Pa, to je pitanje valjda koje bi morali svi danas da postave. Evo, i sigurna sam da je sve počelo još u momentu kada smo videli vojsku oko migranata u Šidu. Ova nabavka zapravo kao da stvara dodatni strah i paniku, jer kako god mi kad vidimo vojsku negde oko nekoga, to nam već izgleda kao ratno stanje i znamo da je nešto vrlo ozbiljno. A kad još čujemo da to neće biti dovoljno, onda se pitamo šta se zapravo događa u Šidu. Pa jasno, i veliko je pitanje zapravo zašto bi se ta žica koristila ako ne da se ograde centri i na taj način spreče izlazak ljudi napolje, jer... Kada govorimo o centrima za azil i prihvatnim centrima, kada govorimo o domaćem pravnom okviru, govorimo o institucijama koje su po svojoj prirodi otvorene.
a tražioci azila i migranti nisu kriminalci. Jedan od najosnovnijih standarda koji govori, recimo, o lišenju slobode stranaca, čak govori za pritvorske centre za izbjeglice i migrante, da oni ne treba da ni na koji način podsjećaju na zatvorske ustanove. Tako da žica, žileti ili bilo koja druga barijera koja bi se potencijalno postavila kod centara za azil, daje nam razloga da sumnjamo da u budućnosti potencijalno možda budu postavljeni neki planovi da se ponovo sprovode neke mere takozvanog kolektivnog lišenja slobode koje smo imali sada tokom vanrednog stanja, kada je gotovo 60 dana na osnovu prvo naredbe, odluke vlade, pa onda uredbe, pa opet naredbe ministra zdravlja. Oko 9.000 ljudi nezakonito, arbitrarno bilo lišeno slobode. To je bilo lišeno slobode u suprotnosti sa garancijama koje pruža Ustav Republike Srbije. I onda se postaje pitanje kakvi se to planovi u budućnosti spremaju, jer žičana ograda, žileti su nešto što smo do sada vidjeli u Mađarskoj, u politici Viktora Orbana, što smo vidjeli u Roškama i Tompi, koji su, mislim da je važno da se kaže, danas prestali sa radom zato što je Mađarska zbog takve prakse postala proglašena odgovornom pred Evropskim sudom pravde i tako dalje. Ali evo, mađarska vlada je saopštila danas da zatvara tranzitne zone na granici sa Srbijom, u kojima su migranti držani, zapravo koji su tamo do donošenja odluke o njihovom zahtevu za azil. To jeste nešto što sada brine, sa druge strane brine građane koji su u ovom momentu, govorim građane i žitelje svih pograničnih mesta, a posebno Šida, jer o tome već pričamo dugo i to nije prvi put da mi priča o tome šta se tamo događa. Svi znamo da postoje oni koji su ovde da bi ostali i oni koji su ovde da bi otišli. Govorim sada o migrantima. Kako sa te tačke gledišta posmatrate stvari? Dakle, kako kao građanin koji je građanin Srbije i koji sad u ovom momentu tamo živi, gleda tu vojsku, gleda te žice sutra i gleda ljude iza tih žica i vojske? Da, nekoliko pitanja. Prvo je pre svega vezana za odluku Mađarske da to zatvori. Ona je to uradila zato što je u ovom trenutku u postupku suspenzije prava članstva i glasa unutar institucije Europske unije. To je jedna velika pobjeda Mađarskog helsinškog odbora koja traje već 5 godina, od septembra 2015. godine. Sa druge strane, kada govorimo o vojsci u Šidu, vojsci nije mesto u Šidu, vojsci nije mesto u migrantskim i prihvatnim centrima, vojsci nije mesto ni u jednoj instituciji državnoj i u redovnim okolnostima. Vojska treba da nas štiti od nekih spoljnih neprijatelja, napada i sl. Tako da general militarizacija i prisustvo vojske na zapadu Srbije u pograničnom pojasu sa Hrvatskom je potpunosti pravno neutemeljena, zato što ne može niko da me ubedi da Ministarstvo unutrašnjih poslova ne može da čuva javni red i mir i bezbednost kada bi čak svih 1.500 migranata i izbjeglica koji tamo borave pravili probleme. A zapravo se radilo nekoliko slučajeva sitne krađe, koliko sam ja čuo iz medija. Tako da cela ta priča polako ukazuje na to da se migrantsko pitanje sve više koristi za neku vrstu dobijanja malih političkih poena. Znate, ja sam u tom Šidu, Adaševcima, Principovcima i svim tim centrima bio više desetina puta. Provodio sam vreme sa tim ljudima i u neformalnim delovima da se oni okupljaju, dakle pokušavaju da pređu u Hrvatsku. I verujte mi, reč je pre svega o ljudima koji su izbjeglice, to jest koji su napustili zemlju poreklom, strah od progona i nasilja opštih razmera. I radi se o ljudima koji apsolutno u najvećem broju slučajeva, to je 99,9%, ne žele da ostanu ovde. Ovde ne ostaju ljudi ne zato što smo mi dobri ili loši prema njima. Ta stvar se menja. Već zbog toga što je ovde situacija takva da ne samo da oni neće da ostavu, nego 50 ili 60 hiljada ljudi godišnje Srbije se iseli u istu tu Nemačku, Švedsku i tako dalje. Ali ajte da pričamo o onima koji ostaju i oni će ostati sa nama s obzirom na okolnosti koje su u ovom trenutku i u Evropi i u svijetu. Oni će duže ostati ovde nego što je to bio slučaj do sada i onda se ovde postavlja jedno vrlo otvoreno pitanje. Da li Srbija ima kapaciteta da se postara sa svima njima, to je ono što sve brinu. Ti kapaciteti te kako mogu da se stvore i to ne u smislu da se... Ali zašto do sada nismo Nama su izbjeglice, odnosno migranti, već godinama su sa nama. Ako se setimo prvog talasa, tada su stvarno ljudi imali veliko razumevanje jer su se setili svog progona, govorim sada sa ovih prostora. Ljudi su i sve snage pomagali ljudima koji su se našli u nevolji. Lično, svojom imovinom, kako god. Od tog dana pa do danas potpuno je različita situacija i potpuno je različito raspoloženje. Vi sad imate situaciju da ova policija, odnosno vojska i ove moguće žice sutra, jel one sada zaista dižu paniku i među građanima koji tamo sa njima žive i onima koji su sa one druge strane žive? Dižu paniku i nešto više daju dosta dobrog povoda različitim organizacijama poput Leviatana ili nekih tamo narodnih patrola ili Facebook grupa da dodatno potpiruju javno sa dezinformacijama, znači sa pravno neutemeljenim činjenicama. Ako govorimo, na primjer, o tome u kojoj meri migranti, izbjeglice, tražioci azila čine sastavni deo tog kriminaliteta koji postoji u Srbiji, to se meri u promilima. Znate, znači ako neko kaže da uvodim narodne patrole
ili ne znam, nekom ukrao torbicu kod autobuske stanice, te narodne patrole su trebale pre 40-50 godina da se stave na tu autobusku stanicu, da se svaki dan kradu torbice, mobilni telefon. Za taj slučaj sigurno znam i tamo nije prijatno biti. I tada je priča bila o tome da bi trebalo država, odnosno sistem, da zaštiti i građane i ljude koji apsolutno. U ovom trenutku nemaju mesto. Ako neko krši javni red i mir, vrši krivična dela, okrenete 192, dođe policija i da li je migrant, Srbin, Mađar ili Albanac, uhapsite ga i krivično ga gonite. I to se zove zemlja u kojoj postoji vladavina prava. Onog momenta kada vi dobijete organizovane grupe građana koje smatraju da na bilo koji način mogu da uređuju režim života nekih ljudi koji su tu doneli odluku da borave, tog momenta ta vladavina prava prestaje da postoji i vi tada smatrate da ste kao građani sposobni da uzmete zakon u svoje ruke. A da li vi mislite sad zapravo da je baš vojska i ta, kako da kažem, taj moment, da će to shvatiti građani koji ta... Pa hoće, s obzirom građani Srbije, da će shvatiti da su zaštićeni i da sada je to sve jedna druga priča. S obzirom da se ne priča dovoljno o ovoj temi, hvala vam što o ovoj temi govorite, naravno da će prosječan građanin Srbije gledajući tako nešto pomisliti da postoji neki bezbednostni problem. Ali opet vam kažem, i Komesarijat za izbjeglice i migracije i Ministarstvo unutrašnjih poslova na vrlo solidan način su se bavili ovom temom i 2015. i 16. godine kada je prošlo 1,3 miliona ljudi u rasporu nekih 14-15 meseci. I kasnije, jedino što sada treba da se kaže građanima Srbije jeste da bezbednostni rizik zaista ne postoji, da postoje grupa ljudi koja mnogo teže izlazi sada napolje iz Srbije zato što su prakse Hrvatske, Rumunske i Mađarske granične policije takve da krše njihova ljudska prava i da će taj period koji će oni boraviti ovde biti nešto duži. Ali da isto tako nije ni problem da oni ovde koji borave i prave probleme da budu procesuirani, da za one koje postoje uslovi da se deportuju nazad ili u zemlje poreklu treće zemlje, ali mora da se primenjuje zakon. Ne može se primenjivati vojska za nešto za što vojska nije nadležna, ne mogu se građani samo organizovati i uzimati zakon u svoje ruke. Mi imamo zakon o azilu, zakon o strancima, zakon o upravnim migracijama koji ima odredbe koje su najsavremenije i koje kada bi se primenile sve bi se ovo tretiralo na adekvatan način i zaista nema potrebe, još jednom ću ponoviti, da na bilo koji način oko bilo kakvog migrantskog centra, izbjegličkog centra, centra za azil postoji žičana ograda jer se radi o ljudima koji su svoju zemlju porekla napustili u strahu od rata i nasilja opštih razmera. Pokušat ćemo da dobijemo odgovore i od ljudi koji su doneli takvu odluku. Hvala lepo što ste danas bili među nama. Pojedini poslodavci dali su sebi za pravo da od minimalne zarade koju je država uplatila za sebe uzmu i do 18.000 dinara kao izgovor i opravdanje da će taj novac iskoristiti za plaćanje poreza i doprinosa za zaposlenog. Stručnjaci tvrde da je to nedopustivo i da je u pitanju ozbiljan prekršaj. Sa računa brojnih radnika u Srbiji kojima je legao minimalac od 30.367 dinara, u džepove se slilo svega 12.000, jer su im gazde tražile deo novca uz izgovor da će taj novac iskoristiti za plaćanje poreza i doprinosa. Jedan takav slučaj stigao je i na e-mail adresu naše redakcije. Ovim putem se obraćam jer moja prijateljica i ja, ako je ikako moguće, želimo anonimnost, ali bi da skrenemo pažnju javnosti, a možda se još neko javi povodom toga. Naime, radi se o isplati minimalca. Poslodavci dobiju novac, prebace radnicima na račun, a onda poslodavci insistiraju da se taj novac vrati njima, jer njima pripada. To se desilo mojoj prijateljici, ali budući da žena živi u malom mestu i nema nekog izbora za neki drugi posao, ćuti i trpi. Lista takvih firmi u našoj zemlji je sve veća, a poslednji slučaj je u Kikindi gde je gazda firme tražio od svojih radnika 15.000 dinara, pa čak i ceo minimalac. U Samostalnom sindikatu Srbije smatraju da je to skandalozno i da poslodavci koji na takav način oštećuju radnike moraju biti procesuirani po hitnom postupku. Zakidaju radnicima, zakidaju državi, omogućeno im je da plaćaju poreze i doprinose tek od početka sledeće godine sa rokom potpune isplate 2 godine. Znači, dovoljno je elemenata da ponovo punimo budžet i zaista ćemo mi tražiti od Ministarstva finansija, pre svega inspekcije poreske, finansijske, da traži od svakog preduzeća koje je dobilo tu pomoć za radnike povratnu informaciju da li im je zaista uplatilo. A šta propisuje zakon? Uredba ne predviđa mogućnost da poslodavci zadrže deo novca dobijenog po osnovu direktnih davanja na ime plaćanja poreza i doprinosa na zarade zaposlenih. Dužan je da isplati tu minimalnu zaradu ili u suprotnom postoji kaznene odredbe pa može biti kažnjen u rasponu od 800.000 dinara do 2 miliona dinara ili u suprotnom ako obračunava manji broj sati on je istovremeno dobio sumu od države nepravilno i treba da bude kažnjen prema uredbi.
Iako je zakon na njihovoj strani, većina radnika ne želi javno da govori o svom problemu zbog gubitka posla. I upravo ta anonimnost, smatraju pravnici, ide samo radnicima na štetu. U situaciji gde im poslodavac isplati manju sumu novca, to je prilično lako utvrditi i država bi tu mogla da pokrene kontrolne mehanizme. Recimo, jedna od odličnih stvari bi bila da poslodavac dostavi dokaz da je izvršio ugovor. Međutim, mi takođe imamo očigledno i situacije gde poslodavac isplati radniku određenu sumu novca, a onda je uzme, da kažemo, u kešu nazad i te situacije je jako teško raspetljati bez direktnog svedočenja radnika. Moj ne apel, nego jednostavno poruka radnicima koji su u takvoj prilici da moraju da vrate pare, da to ne rade, pa makar i po cenu dobijanja otkaza, i da ukažu i nama sindikatima, ali pre svega državnim organima na to ponašanje. Ukoliko oni ne budu imali dovoljno hrabrosti, smelosti da ukazuju, mi ćemo onda i dalje u društvu reprodukovati ovakvo stanje, stanje straha, stanje jednog neodgovornog, krivičnog, devijantnog ponašanja nekih poslodavaca. Ekipa emisije Među nama ukazala je na ovaj problem državnim organima. Pisanim putem kontaktirali smo inspekciju rada koja nas je prosledila na poresku inspekciju. Međutim, od njih smo dobili odgovor da nije u njihovoj nadležnosti, već u nadležnosti inspekcije rada. Do početka emisije nismo dobili odgovore na pitanja da li je inspekcija dobijala prijeve radnika i da li su vršene provere na terenu. Anita Ikanović, Televizija Nova. A vi ostanite sa nama, među nama, nakon reklama razgovaramo o politizaciji štrajka glađu. Da li je taj poslednji adut obespravljenih zloupotrebljen u Srbiji? Među nama su i Zoran Stojiljković i Maja Pavlović. A pitamo se i gde je nestao dijalog na političkoj sceni, ali i iz društva, kao i kome treba RTS. Sociolog Vladimir Vuletić biće naš gost. Ostanite sa nama.